Tomi Omiljen, Tomi Kevrolin. Blago to frajeru, bre. Im će te jebem. Im će da imam kuvanu klopu. Majke ti. Pa jedan, ja što mi nisi rekla ranije? Jako je lako slušaj već. Na hiljade načina. Prvo sam ja osjetljiva, ja delujem jako, ja sam s onim mnogo velikim motivacijom.